grado que grado. Este no es más grande, no es más grande. Y muy bueno, total. A tu tamo naše bače. I sada istite mesto da zemljate neku novu reklanu, sada istite iskršeni i novu ovoga. I sada ovdje kupila pesu tako stara ovaka, da je kupi i rasporedi. I što je totalni načalnik koji ima živi na gleda i to se bilo kako je bilo opravljeno na gleda. Gleda kako što je napravljeno. Chicken is a body.